A stalno dolazim na taj posel, a posla slabo. Gazde mi nema, uvijek je moram samo sam ja tu u ovom salonu biti delati. Bom si rajši malo jogurta popil. E, kad bi ljudi znali kak je jogurt fini, svi ga bi pili, ništa alkohola. Ajoj. Dobro jutro, mali. O, mili, pa kak si ti mene? Evo, dobro, dobro. Donesu sam ti malo domaćeg meda. To ti je dobro došlo. Baš ti hvala, cijelu noć me je tak kašelj tiral. Bum ga poslije probao. To ti bo pomoglo, sigurno. A, domaći je. Domaći, domaći. E, hvala mili, svaka ti čast. Mali, a gazda se još ni vrnuo iz Meksika? Pa daj me pusti, kaj bi se vrnuo. Sad se opće više niti ne javlja. Pa ja ne znam, mile, kaj bom stvoru. A znam da posla ima slabo, moral boš neke izmisliti. Imaš ti prav. Odlučil sam proširiti djelatnost. Proširiti djelatnost? Da. A kak boš ti to proširil? A lijepo, vidiš, mile, v našem gradu ti nema pedikera. I sad ti bom ja šišal, brijal i pedikiral. A kaj ti to dojde, pediker? Mile, pa ne čudno kaj si policajac. Pa pediker ti porihta noge, nokte, stopala, kurje oči i onda lakše hodaš. Joj, onda boš i mene popodne spederiral. Ja ti isto jako teško hodam. Mile, pa ne veli se spederiral, spedikiral. Dobro, onda boš me spedikiral. Spedikiral. Dobro. Znaš, mile, i ako ovaj posao dobro ne bu krenuo, razmišljao sam da nas dva otpremo rentakar. Pa to bi bilo super. A daj mi reći kak bomo zaradu delili. Lijepo. Tebi pol, meni pol. Meni renta, tebi kar. To bo super. A sigurno. Oj, mile, si boš malo jogurta popil, kad si mi meda donesel. Hvala nebom, od toga bi se zasral. Idem si ja nekaj konkretno ga spiti. Aj, dobro, mile. Popodne dojdem, onda boš me spederiral. A je taj, mile, legenda. Da ima više takvih mileta u našem gradu, naš grad bi funkcionirao tip top. Ali, nažalost, imamo samo jednoga i taj je jako, jako dobar. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Molim vas, meni se jako žuri, znate, ja imam spojček sa svojim dečkom, pa bih htio da mi napravite da mi stoji gore. Kaj da ti stoji gore? Pa kosa. Kosa? Da. Pa dobro, izvolite sjesti. Pa mogu vam staviti na brzinu gela, malo spreja i... Ne, nemojte mi gela, moj dečko je alergičan na ove kemikalije, on želi samo prirodne stvari, prirodne. Prirodno, pa kaj da vam dam prirodno, gospodine, pa prirodno vam je ovo, sve ove kemikalije, jel? Ne, pa nađite nešto, ekološki prihvatljivo. Dobro da mi je mile doneso meda, sad ću ja njega srediti. A dajte vi mene recite, gospodine, a vi to sa dečkima, to ste sad skoro ili to već odavno se sastajete ovako? A ne, imao sam ja iskustva sa ženama, ali onda kad bi ja si malo popio pa sam dao doći doma, pa žena na mene, znate, pa buš još pil, a ja tiho, a ona opet, buš još pil, a ja njoj. Velim, pa onda mi natoči! A je li vas ujutro boli glava? Ne, znate, ja i moj dečko, on mi stalno natače, on me uopće ne pita. Želim piti ili ne želim piti. A ujutro, onda me glava ne boli, nego malo više guzica. A guzica vas boli, aha. A dajte vi mene recite... A di se vi to sastajete sa tim dečkom? Je li to naš možda domaći dečko? A sad se žurim gore do fontane, znate. Dečko je naš ovaj poznati menedžer, Karlić. A, i on je moja mušterija, da, evo gospodine, je li vam se sviđa? Je li dobro stoji? O, super, ste me sredili, super, hvala vam, ja se jako žurim, drugi puta ću vam se odužiti. Dobro, to vas niš ne košta, samo vi imate dobar spojček sa svojim gospodinom. Hvala. Ta pederčina bo mene tu jebala.
Dobro jutro. O, jutreco gospodična, izvolite. Vi ste gazda? Pa, ne, nisam, nema gazde, gazda je negdje u Meksiku. A kaj si trebala gazdu? Pa čujte, hodam u frizersku školu, pa bi trebala tri put jedno imati praksu u nekom frizerskom salonu. Pa sam mislila bi možda to moglo biti ovdje. A čuj, zakaj ne? Bum te zel na svoju odgovornost, makar gazde nema. Baš vam hvala. A daj mi reci, kak pa ti je ime? Joj, oprostite, ja sam Žaklina. Žaklinica, tak lijepo ime, ali vrlo rijetko kod nas u Zagorju. Bravo, Žaklinica. A reci ti mene, a kad bi ti počela sa praksom? Pa čujte, ja sam došla spremna, možemo početi odmah. Ma da? Da. A čuj, posla ti ja baš nemam, ali čuj, a na kojoj si ti godini? Treći razred. A pa ti onda već sigurno znaš i šišati i brijati, jel? Pa čujte, šišala jesam, ali brijala gore nisam nikad još. A pa to ti je isto, ili gore ili dolje, ali su ti samo usnice drugačije postavljene. Onda bom se snašla. A dobro, Žaklinica. A možda nam bi neko došel danas, ak znaš išati, ti samo budi tiho. A čuj, ja se nadam da bi to štimalo između nas dva, jel? Ma kak ne bi, nego da se mi dogovorimo kak da ja vas zovem, gazda ili kak? Ma ne, gazda, mene ti obično svi zovu mali u toj brijačnici. Mali. Pa ne bi bilo z nas zgodno da i ti mene, kad su, ak dojde koja mušterija, da ti mene veliš mali, onda ti mene reci majstore. Dogovoreno, mali majstore. Ma ne mali majstore, majstore! Okej, veliki majstore. E, da, pa nadam se. A čuj, ja volim uvijek držati red, čistoću i tak da ovoga... Dobro. Budemo, znaš, da se slažemo. U redu. Ni baš videti čistoću, ali kaj sad? A čujte... Bumo porihtali. Ma, vikend je bil, znaš, pa nisam mogao. Dobro. Dobro jutro, co? Dobro jutro, gospodine. Poštovanje, Jožek. Izvoli, sjedni, Jožek. Kak si, kaj, Jožek? A tak, ide. Kak si ti, kaj, mali? A eto, ide, ali bez gazde mi je teško, ali nekak bu. Kak bomo danas ošišali? A čuj, prošlo bi lepo. Napred zaklancati, a utraga bi na crticu, ne? Aha, dobro, bude Žaklinica to sredila. Čuj, mali, a si ti čuo kaj za ovaj novi zakon kaj se je prepisao saboru? Da svi dečki kaj su stariji od 30 let koji platili poreza, kaj su neženje. A, mene ti to niš ne dira. Ja ti se tak sad v travnju ženim. Pa to je prekrasna vijest. Bilo bi šteta da takav dečko ostane neženja. Pa daj mi reci, kaj si tak dugo čakal? A čuj, znaš kak su danas svadbe skupe? A i moja zaručnica ti sad završava fakultet, pa smo odlučili da bi to sad v travnju napravili. Kaj? Mali, ženiš se sa studenticom? Ja pa sigurno, ne kaj. Jezus Marija, koliko pa ima let? Ha, 48. Malo je duže studirala. Bog me dosta dugo. A čuj, evo super Žaklina, ma super prekrasno, evo to tebe ide krasno. O, Ivek, poštovanje. Bok, Ivek, kak si mi kaj? Bok, Jožek. Čuj, sad sam dobro. Ali prije pol ure sam bil u takvoj paniki, ne vrem ti reći. A kaj se pa je dogodilo kad si bil u takvoj paniki? Vidi, sedim ti v pregradi v centru na klupici. Čitam novine, pijem pivicu i kad ti je na jedan put do juri nekakav luđak gore i juri oko fontane, a za njim roj pčela. Ja. Jezoš Marija, aj si mu barem kaj pomogao? Jesam, hitao sam ga fontanu i pčele su odletele. Kak pa je izgledao taj čovjek? Bil je visok, plav, neka roza, majica i bijele hlače. Zgledale ko prava pederčina. Pa to je i bil neki peder. Došao je k mene prije, rekao da ima spojček sa dečkom da bi htio lijepo zgledati, da se svidi dečku. Pa sam rekao, baš čim da te namažem, on je htio nešto prirodno, a Mile mi je donesao med, pa sam ga s medom namazao. Zato su pčele. Ma da, a kaj se bo vraga tu zajebavao s nama. Žaklina, super, samo da mu pokažemo. Ja mislim,
Čuj, on tak nosi stalno škrljak na glavi, njemu nije. Daj se pogledaj s prve strane, zadnje, evo, super sgledaš, možeš ga. Ivek, ti isto, ma da. Lepo, dečki, lepo. Danas vas niš ne košta, jer je Žaklinica došla k mene, pa smo odlučili da prvi dan ne bomo ništa računali. Hvala. Ajde, živili, bok. O, Mile. Bok, mali. O, kaj? Tak teško hodam, daj me, kaj si rekao da hoš me spederiral. Ma ne to spederiral, spedikiral. A spedikiral, no daj se, prosim daj se te. Sedni tam na stolac. Žaklina, molim te, daj ti donesi lavor, pa stavi, budem ja samo zapisao kog, znaš, moram radi inspekcije sve pisati. Evo, stavite Mile noge u lavor. Mile, za Boga, miloga, pa ne cipelama noge u lavor, budalo jedna. Pa kak drugčije? Pa kak si pa doma pereš noge? V cepteru. Ma daj, nemoj se za... A zakaj v cepteru? Zato kaj ne trebam vode. Ma nemoj me zajebavati, sad ti jebuti. Pa tak se, pa kak v cepteru? Pa kak moreš to delati, ne pa... Pa koji broj cipela nosiš? 42. Noge ti smrde za 56, jebati, bluh. Daj Žaklinica, daj ga ti sredi, ne mrem to gledati, pa to je... Pa nemaš kurje oči, pa jebote, pa ti imaš nokte ko mačak. Kad si nokte zadnji put rezao? V osmom razredu. V osmom razredu? Da. Bože dragi, kakvih ljudi sve ima. I to još policajac, pa kaj nisi bil na pregledu, kaj nisu ti vidjeli da imaš takve nokte. Pa nisu mi noge gledali. A kaj vam obično gledaju? Gore. A gore, dobro. O, dobar dan, bok mali, jesi da, živ. Gazda, pa je moguće. Pa ja sam mislil da su vas ove ženske čisto upropastile futem jebenem Meksiku. Ma kakve ženske, mali, pa ti krivo misliš. Pa nisam ti ja išao u Meksiko zbog ženski. Nek, po koga vraga ste šli tam? Joj, mali, ja sam ti išao u Meksiko probati pravu meksičku tekilu. Koga vraga, meksičku kobilu ste šli probat tam? Jebote kobila, tekilu! Kipa vrag to je! Ha, vidi se, Josi mali naučit će. Nek, čekaj, čekaj, Mile, bok Mile, pa kaj ipak delaš? Bok. Bog gazda, evo mali me pedikira me. Mali, pa si normalan. Mile, daj obuvaj se, ja beži van. Pa ne, gazda, pa bilo je slabo posla, pa sam proširil djelatnost. Vas nema, vam se fučka kak bom ja tu zišel, ne? A vi bi samo peneze hteli. A jesi, kaj zaslužuje, bilo kaj? Je, jedan za vas, tri za mene. Ajoj, čekaj, a koti pa je ova? Ovo je Žaklina, praktikantica. Curica bog, je dete, došla bog. Pitat, ne? Ja sam Žaklina. Drago mi je, dete, drago sad mi je. Sad se bute još na mene tu zderavani, ne? Malo prednjem Meksiko i evo, odmah, gluposti razno razne, moj mali, ne znam, aj sad, mali, bomo mi probali onu tekilu. Kak tekilu, kaj, to je sok? Ma, kakav sok, prava meksička tekila, pa to ti je ko rakija kod nas. Ja? Červeka ti ima nutra maloga, buš probal. Ja v životu nisam alkohola pil, ne bute vi mene davali. Ma, kaj, sad ćeš ti probati, pravu meksičku tekilu, samo malo. Gazda, ja ne bom pil tekil. Da, a i pozabil sam vam reći, ne? Vas nema, ja sam se odlučio ženiti. O, da. To je super! A super, da, a super vam kad vam bom rekao da mi trebate dati 3000 eura, ne? A, pa nisi normalan, ja sam sad potrošio. A, fučka se mene kad ste vi potrošili, ne? To je bilo red, tak dugo biti u Meksiku. Žaklinica, odi tam Žnidaršiću pa donesi nam 2 limuna, mislim da bu nam zmanjkalo, odi dete. I kaj bi sad? Sad ćeš ti, moj mali, probati pravu meksičku tekilu. Gazda, ja nem toga vraga pil, jer to ja v životu nisam pil. Ovo ti je poseban ritual, ni to tak samo ko kod nas. Ho, ruk, žive li, Bog pomagaj. Dajte, čekaj, sam moram, da to... moram k župniku iti kad se ženim, dajte se požurite, ne? Ne znam kak se ti je vrak otpil. Dajte, bum ja. Tak, ne trebate biti jak, morate neke v glavi meti, gazda. Aj. Vidiš, mali, trebamo malo limuna. Trebamo malo soli. Da? Da, sad ćeš ti to vidjeti. Malo ćemo potočiti. Ko? Jednu tebi, jednu meni. Malo soli. I sad me slušaj, to ti je poseban ritual. Prvo polizneš ruku. Pa ne moju, svoju, muvec jedan. Tako? E sad uzmi sol i malo to posoli. Sad to polizneš. I sad brzo popij. E, sad brzo zagrizi malo limuna. Ajmo. Jel dobro? Kiselo, šta je?
Prvo ne znaš me strese, sad je kiselo. U, ne bom ja više to. Vidiš da ti je to bolje od jogurta. Ajmo još jedno. Ne bom gazda, ja moram iti k župniku. Bude župnik, počeka. Ajmo još jedno. Jesi zapamtio? Prvo, liži. Sovi. Liži. Pi. Grizi. Au. Jel vidiš da ide dobro? Ajmo još jedno. Ne bom gazda. Ajde, ajde mali, sedni još jednom, ospili pa kaj bobu. Ne merem reći. Jesi zapamtio, kak ide? Idemo. Liži. Bum ja. Ajde. Liži. Soli. Liži. Pi. Grizi. Ajmo još jedan put. Ti se dobro. O, senjorita, ajmo. Tequila. Šta ga grije. Ajmo. Ajmo. Liži. Soli. Liži. Pi. Grizi. Bum se ja malo odmoril. Gazda. Ja ih vidim 4 ispred sebe, ja ne vrem više. Vrak vam jebi ovu tekilu. Pa. Ne bom. Gazda, da sam se napravo, fise, stvarno. Ne vrem, pa kaj mi bu zaručnica sad rekla kak sam ba došao? Kaj mi bu župnik povedal? Bu me poslao u krasan kurac. Liži! Sali, liži! Kaj me plašiš, vrak?